Da, i evo nas nazad u drugom delu Info jutro i pričamo o jednoj veoma aktuelnoj temi, barem poslednju deceniju. Naime, u Srbiji se vodi polemika o pretrpavanju dece vanškolskim aktivnostima. Svi znamo bar jednog đaka koji pored obaveza u školi ide na sport, svira gitaru, uči strani jezik i onda se postavlja pitanje treba li sve to, na primjer, detetu od 10 godina, da nije malo mnogo. Negde smo razgovarali sa pojedinim roditeljima koji su stava da deca treba da idu na što više van nastavnih aktivnosti i rekli su nam kao odgovor da to je dobro za njihovu budućnost jer će se lakše uključiti na neki strani koleđ i stvoriti bolju karijeru i samim tim i olakšati porodici. Sa mnom u studiju ovog jutra na ovu temu razgovaram sa Željkom Mašovićem, psihologom, i Lavom Nikolić, life coachom. Dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan. Hvala na pozivu. I nije stvarno prvi put da čujemo jesu nam deca, pa ne pretrpana, zatrpana. Stvarno jesu. I negde ja se vraćam u period i ja sam išla kao mala i na šah i na balet i svirala sam klavir, ali to su nekako roditelji sve pokušavali da vide negde moje sklonosti, gde ću se, ali su dozvolili da se ja na kraju odlučim. Međutim, danas je sve više roditelja koji ne osluškuju decu i zarad nekih drugih ciljeva u stvari vrše pritisak na dete. Šta kaže struka? Pa u principu, kako bi rekao, preterano trpanje obaveza, odnosno različitih vrsta obaveza, dovodi do toga da dete čak i da može da se nađe šta ga zanima, ono ne može da se odluči ako ima veliku ponudu. To je onaj taj Buridanov magarac, Buridanov, kad mu staviš dva plasta sena, on umre od gladi. Tako da to je jedna stvar. Druga stvar je to što mi generalno, kako bih rekao, već više od deceniju, znači gledamo nekako stalno da zaštitimo tu nešto decu, kao imaće kad da se muče, ja ću sve za tebe da odradim, da ti pripremim. Govorim o tom tipu roditelja. Postoji drugi tip roditelja, ali ovaj tip roditelj je kao da ja njemu olakšam ili njoj da mu bude lakše, da ovo, da ono, sve ću ja da završim, a samo posle njegovo je da nekako se negde metne u svet. To je druga stvar. Treća stvar je monetizacija svega. Znači, mi gledamo da sve naplatimo. Znači, mislim, kako bih rekao, počevo od ovih budalaština po internetu, znači, koje bi načelno trebalo da budu besplatne, ono sad svi nešto kao plaćaju na ovaj ili onaj način, to tako do svega ostalog. Znači, vi ako ulažete, nekad je sport, ovo što si ti rekla, mislim, to je odlična priča. Mi smo išli, odemo u halu sporta ovu na Novi Beograd i, znači, ideš od sporta do sporta, pa sa šta ti se svidi, to je to. Upravo to. Ali to je bilo zato što je bilo besplatno. A sad se sve plaća. I sad ti kad plaćaš, onda kao računaš, aha, to će nekako meni da se vrati. Govorim opet o tom tipu roditelja. Tako da to su neki, ajde da kažemo, osnovni problemi zbog čega do toga dolazi. I naravno imamo onaj problem što roditelji žele neko vreme za sebe i ovako rade po 10-12 sati i onda gledaju da dete negde maknu što je moguće više na rekreativne nastave, čuda, ne znam, kampove, ovo, ono, idi na mačevanje, jahanje, francuski, ne znam nija šta. I to je u stvari, osim te vožnje, odvoženja, dovoženja, a sad ima i za to fora, pošto ljudi zovu ove kao kompanije što su kao taksi, a nisu taksi, onda im oni razvoze decu, a oni imaju malo vremena za sebe. Eto. Jo, ali otišli smo potpuno jednu drugu krajnost sa upravo tim da imamo decu koje razvozi taksisti, neki razvoze. E sad, Lava, moram da vas pitam, ja evo gledam po sebi. Moji roditelji su me zaista usmeravali na različite aktivnosti i bio je period kada su rekli u baletskoj školi ona nije za balet, kao ispišite, molim vas. I naravno roditelji su došli kod kuće i rekli pa možda je bolje nešto drugo. Međutim, ja sam stvarno toliko volala balet da sam završila i baletsku i osnovnu i srednju i na kraju postala balerina i nikad me nisu u tome sprečavali. Negde rad i ta volja i želja i ljubav prema baletu pobedio. Međutim, danas imamo stvarno roditelje koje na to još im je lakše. Aha, nisi za to, balet nije, na primjer, isplativ. Hajde ti da ideš, ne znam, za dečake, što bi trenirao balet, to nije kao za dečake. Hajde ti na fudbal, košarku. I na taj način ubijamo negde i detetovu želju i mogućnost za daljim razvijanjem. Ja se slažem stvarno sa Željkom, jako je lepo rekao. I ja sam pre svega dete koje je otišlo u rad sa ljudima i razvijalo svoje komunikacione veštine i muzičke veštine i kroz sport, a da me zaista niko ni na šta nije terao.
I onda sam nekako nagonski, po istom principu, i svoje dete gajila. Ja sam se preselila iz Beograda jer nisam želela da gubim vreme da je vozim, dovozim. Znači, mi živimo na Kosmaju u prirodi, gde je ona u školi u kojoj ima sve aktivnosti i sve završi u školi, jer ne želim da naše vreme utiče na to, nego kad završimo sa školom, onda provodimo zajedno vreme kao porodica. I shvatam da to nije moguće svima koji rade posao 9 do 5 u nekoj kompaniji, ali ono što mislim da, ja barem iz svog iskustva, meni dolaze ljudi koji žele da pronađu sebe da bi bili srećni, a upravo imaju problem zato što su ih roditelji upravo to navigirali na prava ili ekonomiju, jer će to jednoga dana biti isplativo. Kada ja studirala, tad su to je bilo kao idi na prava ili ekonomiju, kao to će ti sigurno biti isplativo. Pa i danas nekako. Pa jeste, mada nisam siguran koliko se usreće baš. Ma da, ove godine najviše je studenta bilo apliciralo za psihologiju. Eto, da. Da, to je isto drugi problem, ali da ne ulazim u... Ali hajmo o tim ambicijama roditelja. Negde neostvarenim, ličnim, što se mene tiče, ja tako nekako to gledam, pa hajde, onda ću to na dete. A opet, koliko je uopšte to dobro, ne samo za fizički razvoj, nego i mentalni razvoj deteta? Pa nije dobro, zato što vi imate, kako bih rekao, gomilu dece koja ne umeju da trče u trećem, četvrtom razredu osnovne škole, a svi nešto kao treniraju fudbal, jel? Da. I svi moraju da igraju krilo. Mislim, niko neće bude vezni i držnedaj. Znači, i sad još ako kažete ovo što je pomenuto na početku, kao rekli su da nisi kao za balet. Sad kad kažeš ono, odmah kažeš da si za sve. Jel, znači, suština je da ti on uzme pare. Mislim, svako je najbolji fudbaler dok će da plaća. I onda, kako bih rekao, to je poenta priče. Znači, promenilo se to. Nekad je taj trener, počev od onog, znači, nastavnika ili nastavnice fizičko, govorilo ko je zašto. Pa kao, ti si za gimnastiku, ti si za atletiku. Ne, sada bi svi Novaka Đoković u kući. E, pa to, da. A kažem, znači, forsira se, znači, to što može, opet kažem, da se monetizuje. Sad imate, recimo, gomilu dece, ono, nekad je bilo to kao veslanje, ko voli i baš ko voli, jer je to ozbiljan sport i ozbiljan trud treba i tako dalje. E sad se primetilo da veslači, na primjer, jako lepo dobijaju stipendije, odnosno grantove po Americi i tako dalje. I onda sad ima gomila klinaca koji veslaju, a kako bih rekao, baš im se i ne vesla. A zato što računaju da će tu lakše da prođu, roditelji računaju da će tu lakše da prođu nego u fudbalu, jer je kao velika konkurencija. S druge strane, imate, mislim, roditelje što maltene ono ne pucaju iz zolja jedan na drugog na utakmicama, ono, klinci igraju, mislim, kako bi rekao u kraju. Da, upravo to, imate sindrom takmičenja roditelja između. E, kad ide tvoje dete, sad će i moje, što može tvoje, a što moje ne može. Imate ćerku. Tako je, imam ćerku. Kako iskustvo? Pa u suštini shvatila sam da šta god ona uradila, ona ne može da živi mene i moje ambicije, to mogu samo ja. I najbitnije je da ona bude srećna i da to naučimo svoje dete, kako da stvarno bude zadovoljan onim što radi i da sam to izabere koliko god se to nama ne sviđalo. Naprimjer, ja nemam nikakvog talenta za slikanje, ali ona ima i upravo zato što ona ima, ona to treba da gaji ukoliko želi i osjeća. Tako da je jako bitno da mi kao roditelji prvo sa sobom vidimo imamo li mi neke neostvarene želje i ambicije koje projektujemo na svoju decu i da onda shvatimo da koliko god deca to prihvatila, pošto puno roditelji, lekari, deca postanu lekari, pa ne znam, advokati, i tako sve se to prenosi zato što žele deca podsvesno da zadovolje roditelje i da pođu u njihovim stopama. Ja se bavim i muzikom i uopšte ne forsiram svoje dete, ne mora nikada da se bavi muzikom ukoliko to ne želi. Ja sam svoje muzičke ciljeve ispunila. Da, ali obično se dešava da kada deca imaju to nametanje od strane roditelja da se krene njihovim stopama, možda i završe taj fakultet, ali se ne bave dugo tim pozivom posle. Veoma... Ili se bave pa budu nesrećni. Jeste. Ili posle određenog perioda promene profesiju. I imamo onaj drugi deo roditelja koji imaju jako talentovanu decu, ali uopšte nisu zainteresovani da osluškuju šta to dete želi. Pa ima. Pa to je ovo zbog čega sam rekao. Ovo što pričamo važi za jednu grupu roditelja. Imate roditelje koji mogu čak i da osluškuju, ali šta mu vredi da osluškuje kad
svaki besplatni program, ako ga čak i nađeš, on traje samo otprilike jedan semestar bilo čega i onda sledeće je plaćanje. Vi imate, na primjer, nemam pojma, sad navešću primjer ovaj mog sina konkretno. On je dobio neku nagradu, ne znam kakvu, za neku robotiku i kao besplatno da obavi to sve kad je trebalo sledeći semestar da bude kao koliko to košta, 280 evra plus ne znam ovoliko, plus ovoliko. Hvala, dečko, vidimo se, to je to, kući ćemo. Pa smo nabavili te aparature koje trebaju, pa pravimo kući te robote. Tako da nije problem, aplikacija postoji, može se skine na internetu. Hoću da kažem, zavisi koliko čovek hoće da se angažuje. Znači, ako dete ima za nešto talent, treba taj talent nekako gurati, koliko god je moguće. Ako se sve pogasi okolo, mislim, to što vam je dostupno, ako vam nije ništa više dostupno, može dete i kući. Ja stalno navodim svojim klincima, pošto ja radim, kako bih rekao, sa adolescentima godinama koji su u slabom materijalnom stanju i tako dalje, ja često i socijalnom, znači porodičnom. Ray Charles je naučio da svira klavir na ovako jednoj krpi na kojoj su bile nacrtane dirke, pritom je on slep. Tako da, znači, kad neko nešto ima talenat i kad neko nešto hoće, može sve. Pritom je odrastao u Luizijani, znači gde ono u to vreme malo pa su vešali crnca prvog što ga vide na ulici, pa je opet nekako uspeo da nešto uradi. Hoću da vam kažem, znači nemojte gasiti svoje talente. Gomilu puta slušamo neku decu koja mi govore kao bavio sam se, ne znam, ovim, pa sam odustao. Što si odustao? Jedan razlog je kao smorio sam se ili smorila sam se, drugi razlog je više nisu tata i mama mogli plaćaju. Znači, nije to poenta. Znači, ako ti si igra futbol, igra ispred zgrade. Znači, ono, mislim, nemam pojma, na livadi. Ako, ne znam, hoćeš odbojku, igraj na pesku, igraj u kraju, igraj po parku, mislim, nebitno. Znači, prosto, ako ti se crta, crtaj kući, gledaj. Sad ima na YouTube-u gomila tih nekih kao, ono, otprilike obuka, kako ovo, kako ono, napravi ovako, napravi onako. Nije nikakva razlika to, mislim, naročito što sad imate neke ljude koji vrše edukaciju, znači preko, mislim, online, kao pa sad u različitim varijantama. Isto ti je to, gledao ga na YouTube ili da ti on online, ti da ga plaćaš, onda te uči kineski, kako bi rekao. Ali šta kaže praksa? Koga je više, zanemarene dece ili one koje su pa pretrpane? Pa zavisi s kojom strukturom ljudi radite, ali suštinski, znači upravo kao i u društvu što imate ovaj jedan sloj koji može da ide na Maldive i ovaj jedan što ne može da ode u Šabac na Vašar, kako bi rekao, tako isto imate i ovde među roditeljima, znači to. A otprilike je manja populacija ta koja gura decu na sve i svašta i onda bi naročito, kako bi rekao, gađao bi tu strukturu koja je spremna malte ne na sve da im deca nešto naprave, pa onda imate devojčice sa 12-13 godina koje već počinju da traže plastične operacije i tako dalje. Idu s roditeljima, da. Upravo to, pa roditelji izlaze u susret. Nije toliko davno bio film, znači zove se Bruno, to je Saša Baron Cohen, ovaj komičar koji zapravo radi prank. On nije kao ne pravi film, nego pola toga je zapravo reality. I on je dovodio majke i očeve, znači malih Miss Amerike, da kao treba da glume u nekoj kao reklami i tako dalje, pa je čak došao do toga da, znači, bebe. I on pita majku, znači, to nije nameštena bila priča, pita majku, dobro, vaša beba malo debeljuškasta, da li bi ona mogla da smrša, kao da, recimo, izgladnjujete jedno 3-4 dana? Nije problem. Ako bude malo plakala kao u reklami, da joj mi damo nešto za smirenje, nije problem. E, to je problem. Da. A šta ćemo onda sa tim ambicijama tih roditelja? Šta ćemo sutra sa tom decom koja sve više postaju nesigurna? Kao što ste rekli, ne mogu ni da se izraze možda u nekoj sferi koja je za njih, već postaju nesrećna. Pa, moj predlog je da prvu stvar koju treba da kod svoje dece razvijamo bude samostalnost, zato što smatram da svi mi koji smo nešto samostalno postigli se nikada ne bi menjali. Znači, ja sam zaista presrećna. Sa koliko godina se razvija samostalnost? Kada da stavimo malo i bake i deke sve po strani? Nadam se da moja mama ovo sluša. Pa da se ne bojimo greške, nego da znamo da iz toga naša deca stvarno uče i iz toga da je u redu da se isprljaju, da je u redu da padnu, da budu
budu dovoljno sigurna da se ne povrede, ali da zaista prave neke male korake u kojima će moći da nauče nešto. Ja se sjećam, moja čerka je stvarno sa 2 godine počela sama da jede. Mislim, to je bilo više hrane po podu, ali ja sam zaista želela da joj pružim to iskustvo jer sam čitala i učila od nekih roditelja koliko je bitna ta samostalnost. I znam da danas ta samostalnost koju sam ja stekla od svojih roditelja i njihovom tom podrškom, gde oni nisu mogli neke stvari materijalno da mi je obezbede. Sve sam s te strane morala sama, ali su se trudili da mi daju podršku, da mi omoguće uslove da učim, da mogu neke stvari da uradim. I znam da sada se nikada ne bi menjala, da su oni umjesto mene. Jeste, ali treba osluškivati decu. Mislim, ja znam, ja sam majka, 3 ćerke imam i prosto imala sam ta jedna, jeste tako da je sama jela, da kažem, sa 2 godine i dan danas je samostalna, a najmlađe. A drugu smo krenuli dosta. A na primjer, srednju i dan danas, koja je već školarac, moram. Tako da treba osluškivati decu. Nekako nisam za to da ih pritiskamo, da prosto negdje, jer u jednom trenutku, pa neću je ceo život hraniti, počet će i ona sama, ali smatram da ako je pustim otići će u školu, neće jesti ništa, šta onda? Pa ispravno, ali to je ovo razmišljanje, daj da te zaštitimo na bilo koji način. To je, kažem, malo mi preterujemo u tome, ali ovo što je rečeno, to je vrlo bitno. Svi ljudi su različiti. Znači, ne postoje 2 ista čoveka. I kako bi rekao, najbolje taj čovjek sam negde zna za sebe šta je za njega i tako dalje i on će sam nekako da prelomi to kad bude došao neki njegov moment. Ovo što je bilo pitanje od kog trenutka, otprilike malo kao povlačenja, pa da, kad početi sa razvojem te samostalnosti kod deca? Nekad je bilo, znači, ta neka priča da kad se razvija simboličko mišljenje, to je otprilike oko 11. godine i to, mada mislim da smo sad prigurali malo da je to ranije s jedne strane, a s druge strane kasnije za ove neke, kako bi rekao, manipulativne stvari. Znači, mislim, kako bi rekao, deca sad uče u 3. razredu da vezuju pertle, mislim, o tome se, ali zato sa telefonom i sa kompjuterom radi čudo. Tako da, hoću kažem, menjaju se vremena i mi ne znam koliko možemo da ih ispratimo, malo nas ovo ubrzanje gazi i tako dalje, tako da to osluškivanje treba da bude zapravo nuđenje, ne samo osluškivanje, nego nuđenje, pa onda u nuđenju da gledaš otprilike šta odgovara tom nekom detetu. Ako vidiš da ga odmah nešto smara, u principu ne treba ga smarati sad još 3 puta s tim, ali ako vidiš da za nešto pokazuje makar malo volje, treba ga pustiti pa da se vidi koliko će to da ga drži. Znači, to je taj nivo osluškivanja. Dobro, ali koju poruku mi možemo da pošaljamo sad roditeljima, evo, upravo da se vratim i na samu temu, koja decu po svaku cenu šalju na određene sportove da bi sutra upisali odgovarajući koleđ i olakšali porodice. Pa mislim, ako će neko da nas sluša, a nisam siguran, jer oni su već u svojoj glavi zacrtali, ali ima nešto što se zove zamor materijala u svakom materijalu, pa i u čoveku. Ako nekog previše savijaš, on mora nekad da pukne. A to, kakvu decu onda, kakvog čoveka posle dobijamo? Pa, nažalost, dobijamo ovo, kako bi rekao, evo imate Japan, Japan je, ajde da kažemo, sinonim za tu neku priču, znači ono forsiranja. Znači, od 3. godine krećeš u školu i malte ne do 20 i neke, ti si u školi, učiš po ceo dan, internati, čuda, ovo. I šta imamo? Imamo najveći procenat samoubistava, imamo, mislim, ono Japance koji spavaju po ulici, mislim, i to ono u Japio delu sa sve torbom, stavi torbu ispod sebe i spava na ulici. Mislim, jel kao napio se preterano, hoću joj kažem, veliki primjer, ili recimo imamo 1.000.000 primjera, mislim, svako u svom životu, znači imamo primjere te koji su bili achiveri, ono, tata i mama ga forsirali, i tamo negde oko srednje škole, kraj srednje škole ili početak fakulteta pucaju, nemaju snage više. Iscrpi se to. Ali moram da kažem da je negde statistika pokazala da što je roditelj više uspešniji, da je manje da svoje dete negde gura upravo u te van nastavne aktivnosti. I pošto smo mi slične profesije, kažu da su najteža deca psihologa, pedagoga, socijalnih radnika. Što je to tako? Pa zato što se mi stalno nešto preispitujemo, umjesto da sečemo, mislim, tamo gdje treba. Da, ali od nas se očekuje... Da ne sečemo. Njena mama je psiholog, pedagog, psihijatar, to je sad dete za primjer. U stvari, da li smo možda preterali u tome da ih pustimo, da se oni bave sobom ili ne?
Pa ima toga... A mi kao sa strane posmatramo. Ima toga, a ima i ono u kovača kuća bez kukača. Znači, nije sebi iskovo ni onaj za ovaj, kako se zove, bre, za kamin da čačka. Tako da, to je to. Mislim, ne postoji, prvo i to da se razumemo, i to je možda i najbitnije, ne postoji ono super, super savršen roditelj. Znači, uvek šta god da uradiš, nešto će da pogrešiš. Tako da ljudi treba da rade najviše po nekom svom instinktu i po tome, tom nekom odnosu koji imaju sa detetom. Razume i dete vas i kad nešto ne kažete, isto i vi njega razumete kad nešto ne kaže i onda taj deo, apropo osluškivanja, tu osluškivati. A ovde što se tiče aktivnosti, ponuditi šta možeš da ponudiš, pa kako bi rekao, šta Bog da. A te varijante šta će s nekim da bude, imate lep primer, znači imate Paris Hilton i imate ovu čerku Donalda Trumpa. Dakle, Paris Hilton koja, mislim, ono, dobila sve otprilike od druge, treće godine mogla šta poželi i malo više se raspada, a imate ovu malu koja do 16. godine nije dobila ništa. Ivana Trump. Jeste, a u 16. godini joj tata rekao sad počinješ da radiš, ali ne u mojoj kompaniji, nego u tuđoj, pa da viš kako to izgleda. I evo je, mislim, kako bih rekao, žena stabilna. Tako da... Da, to jeste, sad ste baš dobar primjer dali. Vaša ćerka, šta vam ona kaže? Da li je došla nekad kući i rekla ja ne mogu više, mama, meni je ovo previše obaveza, da kažemo, da stavimo sa strane njenu ljubav prema, na primjer, crtanju, slikanju, i da li znamo kako su škole danas preopterećene sa gradivom koje možda im nije ni potrebno, ovo nisam izjavila, ali dođete u situaciju da dete jedva čeka da ide na neku van nastavnu aktivnost, ali ne može, umorno od onoga što je provela u školi ceo dan. Pa u suštini ja ne dajem na van nastavne aktivnosti, zato se to ni ne dešava, jer ja ne želim da joj oduzmem igranje, želim da se dosađuje i da iz toga stvara. Tako da, baš proučavajući sve ove stvari, nisam želela da je pretrpam. Sve što je učila, učila je samo kroz igru i mislim da ima vremena da nauči sve što je potrebno. Za kraj, jeste slažete s tim da kada je pravo vreme da dete krene na neke van nastavne aktivnosti? Ja mislim da je to individualno. Ako smo već spomenuli Novaka Đokovića, koji je već sa 7 godina znao šta hoće i želi. Pa da, dobro, on je znao, ali malo pre toga su ga obučili roditelji da zna to što želi. Ali kad je pravo vreme? Zavisi zašta. Znači, za karate nije rano ni sa, recimo, 3 godine. Ali, recimo, za aikido je rano pre 6-7. Za neki ozbiljan sport ili ozbiljno bavljenje, recimo, košarkom pre 9 godina je besmisleno. Mislim, to će vam reći svaki trener koji neće da vam otima pare. Devojčica koja je, recimo, niža od svih svojih drugarica značajno, a onda upiše, na primjer, manekenstvo i onda joj svi govore, ona će bude super i ovo, ono, džaba je što će bude super, ona manekenstvo nikad neće moći se bavi, ako mi razumete. Ali to je ono što gde negde i roditelji treba da budu malo svesni nekih stvari. Znači, neko dete koje, kako bi rekao, ima, ajde da kažemo, slabiju koštanu građu i tako dalje, teško da može se bavi parkurom. I pretpostavljam za sam kraj, i sad kad ste to spomenuli, taj odnos između deteta i roditelja, mislim na roditelje koji ne osluškuju svoju decu, kasnije u nekim kasnijim, u stvari godinama, prosto je veoma loš, veoma teško ostvarljiv i nekako za to dete i za njegovu sledeću porodicu zaista je šteti, škodno je. Pa zato što niste osluškivali dok ste imali šta da osluškujete, a onda dete prestaje da priča s vama, odnosno više nemate šta da osluškujete. Tako da to je suština. Hvala vam na ovom gostovanju. Poštovani gledalci, mi idemo da pogledamo kako teku radovi na izgradnji vrtića u Nevadama. Pa da vidimo. Po onome što se na prvi pogled može zaključiti kada je reč o brzini izvođenja radova na izgradnji vrtića u Nevadama, jeste da su radnici bili u svakom smislu ažurni, vredni i radni. Predsednik Kovačević je izrazio veliko zadovoljstvo dinamikom izvođenja radova, naglašavajući veliki pomak u poređenju sa prethodnim obilaskom. Bez obzira na sve teškoće koje su pratile radnike na gradilištu, stiglo se do krovne konstrukcije. Svo ovo vreme, bez obzira na temperature spoljašnje, ja znamo da smo imali mnogo vrelo leto, znamo da smo imali problemi sa vodosnabdevanjem, ali to njih nije usporilo u radovima, već su
se snalazili na raznorazne načine kako će uspeti da sačuvaju određenu količinu vode, kako će dopremiti određenu količinu vode sa druge lokacije kako bi mogli da nastave nesmetano radove. Ja se iskreno nadam da ćemo ovom dinamikom nastaviti i do kraja i da ćemo već 15. oktobra imati kompletno završen i ukrovljen objekat kako bismo već mogli da pređemo na unutrašnje radove i da polako privodimo ovaj posao kraju. 150 mališana koje je ostalo na čekanju ove godine i njihovi roditelji raduju se izgradnji novog vrtića jer ćemo tako uspeti da ukinemo liste čekanja ovde u Gornjem Milanovcu, a na nama je da budžetiramo za sledeću godinu i novo zaposlene za ovaj objekat i sve ono što treba lokalna samouprava da uradi kako bi ovaj objekat zaživeo. Svi se radujemo završetku radova. Poštujući tradiciju i narodne običaje ovog kraja, krovna konstrukcija novog vrtića pored trobojke danas je okićena i peškirima.